Naravno da mi kao Piroćanci tradicionalni dobri domaćini, nadam se da ćemo biti na tom nekom našem tradicionalnom nivou. Velika mi je čast da evo sada ćemo potpisati jedan memorandum o saradnji naše udruženje istoričara Pirota sa ovim udruženjem Euroclio, znači sa strukovnim udruženjem sa nastavnicima istorije, jedan veoma bitan segment, pogotovo u današnjici kada je nažalost nastava i uopšte obrazovanje na jednom veoma nezavidnom nivou. Trebamo svi pomoći, trebamo svi raditi da se jedan veoma ozbiljan sistem kao što je obrazovanje unapredi. Mi kao istoričari učimo o prošlosti, međutim nastavnici svojim radom u stvari ulažu u budućnost. Kako se ulaže u tu budućnost, tako će nam budućnost i biti. Mislim da bi trebalo svi da poradimo na tome i da podržimo ovaj aktiv nastavnika da zaista dođemo na jedan nivo koji naša zemlja zaslužuje.